okosnica. E sad ću preći na zakone koje diskutujemo u Skupštini. Prvi zakon vezan za penzije, moram da kažem da sam ja lično više puta, odnosno jako bila dosadna i da sam na svakoj konferenciji za štampu više od svih ostalih poslanika stalno pominjala penzije, odnosno hitno vraćanje, odnosno stop oduzimanju penzija. Jer još novembra meseca pre godinu dana one su trebale da budu vraćene na onaj iznos koji piše u rešenju. Ja sam to stalno ponavljala, međutim, evo koliko dugo sam već ja tu, pisala sam i po novinama, to je suština problema broj 1. To je urađeno i ja zahvaljujem ministru novom, eto dobili smo novog ministra i krenula je stvar i rečeno je one će biti vraćene. To je pod brojem 1. E sad, pod brojem 2, ono što je jako bitno, bitno je da i obračun koji je 2014. i 2010. rađen, on je smanjio naše penzije za do 20%. To niko o tome ne govori, niko to ne pominje. Znači, taj obračun, trebalo bi ovaj zakon koji se sada ukida i ovaj novi koji se donosi, da uđe da i taj obračun koji je tad promenjen se vrati na staro. Time bi automatski svima nama, ali svima penzije bile 20% veće, što bi zaista bilo od značaja da možemo bolje da živimo, jer ljudi zaista jako, jako loše žive, bukvalno nemaju ni za hleb. Idemo dalje, šta još treba tu uraditi? Veoma je važno da ovaj zakon predviđa neke stvari koje, ne mnogo, ali neke stvari koje ja recimo smatram da nisu u redu, kao što je onaj čuveni staž beneficirani, znači da se računa određenim kategorijama. I to kojim? Policija, vojska, BIA. Isto kao i stanovi koji se dele policiji, vojci, BIA. Zašto? Postoje drugi izuzetno teški, stresni poslovi koji izazivaju bolesti, koje skraćuju život, kao što je recimo medicina, kao što su doktori, moram da pomenem, kao što je uostalo i profesionalno i novinarstvo, gde se isto tako oboleva zbog stresnog posla koji se radi. Tu mislim naravno na profesionalne prave novinare, ne ove koji daju isključeno i naravno gomilu nekih, ono što nije fair i nije prosto etika, kao što i mi doktori imamo etiku i oni bi morali da imaju etiku da ako ja dam demant i kažem šta je istina, da iznesu moju istinu, a ne da umesto mene pišu. Što rade, mislim, po potrebi. Ali dobro, to je politika, ja sam od 90. u politici, iskusan političar, ja sam se na to navikla i ne reagujem, to je tako. Znači, jednostavno bi i druge profesije onda trebalo da uđu u ovu kategoriju, da im se ne oduzimaju ti negativni, da kažem, poeni kada se obračunavaju penzije, odnosno da im se računa staž beneficirani. Dalje, najniže penzije su izuzetno niske, 14.000 dinara. To je socijala. U ovoj zemlji sa 14.000 dinara niko ne može da živi. Prema tome, mi treba da dignemo te penzije, znači vlada treba te penzije da podigne, kako? One koje se nazivaju izuzetnim penzijama, a mi znamo da u toj kategoriji su i diplomatske, nekad su bile prvoboračke i tako dalje, nacionalne takozvane penzije i ostale, te penzije bi jednostavno ukinula, jer to su enormno visoke penzije. Od tih para, kad ukinemo te penzije, mi ćemo moći ove sa 14.000 dinara da podignemo. I onda ćemo, a onima, svima ostalima koji imaju najveće, moram da kažem da te najveće nisu velike i da od njih jedva može da se sastavi neki normalan život na koji smo navikli, znači tu nikakvog besa i luksuza nema. Znači, to je moje rešenje za pitanje najnižih i najviših penzija. Što se tiče vraćanja, na čemu se insistira unazad od 2014. do sada onoga što je uzeto, to je jako teško, jer to su veliki novci, to je teško kao i restitucija. Vidite, mi restituciju smo odložili poslednje 3-4 godine stop, nikome se ništa ne vraća. Veliki procenat ljudi nije vraćeno, sve je proglašeno pod obeštećenjem. Znači, u član 58 treba da se ubace takozvani ulozi. Znači, ono što nije fizičko, što je u novcu, a to su akcije. Znači, prvo da se ubace akcije i da se ubace ulozi trgovačkog fonda. I da se u novcu ljudima to
revalorizuje, obračuna, to je vrlo jednostavno, i vrati, i to ne ispod tržišne vrednosti, nego onoliko koliko je tržišna vrednost. Da se završi proces restitucije pod brojem 1, a onda da se krene sa procesom vraćanja ovih oduzimanih penzija od 2014. godine. To bi bile glavne moje primedbe, a odmah da kažem, kao što ste videli, i moji predlozi i rešenja kako da se poboljša ovaj novi zakon o penzionom osiguranju koji donosimo, koji zapravo predstavlja i reformu penzionog osiguranja.